Berba pojedinih sorti voća i povrća obavlja se ranije. I u takvim situacijama se ne preporučuje prskanje, kaže savetodavac Poljoprivredne stručne službe PIROT Zoran Panajotović. Kada dođe ovaj do berbe, tu tretiranja više nema, znači preporuka je da se ne prska iz jednog jedinog razloga, znači da ne bi došlo do trovanja konzumenta, odnosno ljudi koji eventualno kupuju od proizvodjača, odnosno njih samih. Prema tome, obavezno je stalno pričamo o toj karenciji, znači, vreme od zadnjeg tretiranja pa do konzumiranja. Prema tome, na svakom preparatu postoji uputstvo, uputstvo ustoji karenca, pa ako to bude 14 dana, znači 14 dana, dve nedelje, od tretiranja ne bi smelo da se jede taj proizvod. Prema tome, apel proizvodjačima da obrate pažnju, mislim da i kolege u apotekama upozoravaju, ali eto, znači, obavezno pročitati uputstvu o karenci, odnosno o vremenu u stvari kada ne bi trebalo da se jede to voće, odnosno povrće. Bez obzira na raniju berbu pojedinih sorti jabuka i šljiva neophodno je sprovesti mere zaštite od štetočina. Pod jabuke bi trebalo dobrati da pažnju na ovaj, pepelnicu, pre svega, ovaj, da od bolesti, prema tome tretiranje sumpornim preparatima, odnosno sumpornim preparatom. Na, temperatura od 18 do 28 je preporuka da, odnosno da se ovaj, tretira u večernjim satima, nikako po najvećoj vrućini. Vrući, nešto, Svakako situacija. jer može doći i do fitotoksičnosti da. na samoj biljci, a pre svega i zaštita samih A, proizvodjača, odnosno ono ko, ko a, prska voće. Prema tome i uvek apelujemo da koriste i ličnu zaštitnu opremu, a pre svega, kažemo, obavezno pročitati uputstvo pre same upotrebe. I šljiva, sad se beru ove rane sorte šljiva, za ove kasnije sorte, kao što je stelni, znači obavezno jedno tretiranje protiv šljivinog smotavca. I to bi bilo otprilike to eventualno zbog ovih vremenskih uslova dolazi i do truleži plodova, takve plodove treba odstraniti, znači pošto su to izvr zaraze. U zavisnosti od vremena sadnje, aktuelno je branje paprike i paradaza. Panajotović savjetuje da se zasadi ovog povrća ne prskaju tamo gde uslovi proizvodnje i berbe to dozvoljavaju. Savjetuje i zaštitu vinove loze. Oko vinove loze znači tretiranje protiv truleži, kažem, vremenske prilike su takve da može da dođe i do truleži, pojave plamenjače pepelnice, pa prema tome upotreba fungicida obavezna. Tu je i jedna bolest koja se, da kažem, sve više i više prisutna na našem prostoru, zlatasto žutilo vinove loze, jedna bolest fitoplazma koju prenosi a, jedan insekt cikada, znači bolest koja praktično kada se pojavi ne može da se izleči, tu dolazi do praktično uništavanja vinograda i tako dalje. Evo donose nam uzorke, da ne kažem, skoro svaki dan, ali to i prošle godine smo imali veliki broj pozitivnih uzoraka na tu bolest, kažem, tu dolazi do krčenja vinograda. Panajotović ističe da je žetva u punom jeku. Posle žetve bi trebalo obaviti tretiranje strništa. Hemisko tretiranje korova preko lista najbolje je obaviti po nicanju korova od 20 do 40 centimetara.